Pozdrav svim još u kanalu, ja sam Krile, dragi ljudi, danas ćemo bukvalno da malo menjamo star powere i gadgete na brawlerima. Ovo je bukvalno video kojem ću da isprobavam razne glitchove, tako da dragi moji ljudi, znači još nećemo čekati ni jednu sekundu, krećemo odmah. Počinjemo ljudi, znači treba da bude selektan Dynamike i kada selektate Dynamike u isto vrijeme selektajte tika i kliknete znači ono ready ili battle kako hoćete. Znači bukvalno morate u isto vrijeme ili ovo neće raditi, kada to uradite desit će se nešto zanimljivo. To zanimljivo je da imamo lepi gadget od Dynamike, da li imamo star power ne znam jer ne znam da li mogu da idu jedan uz drugog, sad ćemo vidjeti, ali prije toga da isprobamo gadget. Znači bukvalno radi dragi moji ljudi, ovo reša, ne znam što da kažem, smiješno mi je. E sada ovo možete možda da igrate i sa ljudima, to je sa vašim prijateljima, ali ne u pravom gameu nego u friendlyu samo, znate, sada ja ne znam da li ovo može da se igra i u friendlyu sa ljudima, ali sami vidite i da može. Znači ne, šteta, uglavnom radi. Sve se sada radi na istu foru, a ovo što sada radim je da Colt ima bukvalno gadget i star power od B, znači bukvalno selektate B i na njen star power koji god hoćete i samo onda kad selektate Colta i to vrijeme brzo kliknete select i bukvalno kliknete play. I dešava se ovo, bukvalno imam gadget, znači rešavam poka poka, je sad u fazonu ovaj bot koji kurac je ovo Dante jebo. Znači bukvalno, evo vidite, radi i star power, tako da ovo rešava, idemo bre, ubi ovu stoku, ubi. Znači bukvalno imam health, pucaj, o bre, da imam ljudi kako rešavamo, ovo nije normalno, pucamo sve stoke, jedan koje postoje, belosvetske i antisvetske, ne znam šta pričam, ali ubio me. I definitivno najjača stvar koja će biti prikazana u ovom videu je sve sam znači radi isto, uglavnom vidite i sami da Colt ima star power i gadget od Brocka. Najjača stvar, minimalno najbolja fora koja može dila najviše damage-a. Dragi moji ljudi, ovo je nešto nevjerovatno, znači bukvalno ovo puca, rešava, džina rešava, svakog brawlera rešava, nekoga 20 power cubova sa 2 napada, kamo tek sa 3. Ne znam šta da kažem, bukvalno sad ću probati, znači okej, skačem. Bam, znači bukvalno dragi moji ljudi ovo radi i rešava. Čekajte tek da skupimo super pa da vidite šta ću da radim. Znate li vi šta je to? Ako ne kreša igrica bit će dobra. Znate li vi kako to rešava? Okej, ovo nekako ubio, ne zanima me. Ajde dolazi, neću da ga ubijam ljudi. Gledajte dobro šta radi super, gledajte. Dragi moji ljudi, ovo nije realno, kakav je ovo super, da li ste ovo vidjeli, ovo nije normalno bre ljudi, ste li vidjeli koliki je zapravo ovo krug bre, znači ovo meni definitivno najjača fora, naravno ovo možete isprobavate samo u friendlyima, po mogućnosti sami sa prijateljima, ne znam hoćete li to uspjeti kliknuti ovako brzo, tako da ovo rešava, neće da ubijemo u stoku, hoću da ga što više ispucam, kako bih skupio još jednom super, priđi, ok, kupio smo super, gledajte super, babam, znači bukvalno rešavamo sa superom, dođi bre da te ubijem, da završimo tu stvar za sva vremena, dođi i gotovo, rešili smo. Tako da, dragi moji, to bi bukvalno bilo sve za video, pokazao sam najjače glitchove i fore kako se on zapravo rade, ako želite drugi deo pišite komentarima, tako da, to bi bilo sve za video, ja sam vam svidio svi video, ako jeste, ovdje ostavite lepi like, subscribeite mi se na kanal i uključite zvonce kako ne bude pustili nijedan naredni video, tako da, to bi bilo sve za video, a mi se vidimo u narednim klipovima. Pozdrav dragi moji ljudi.